dan uživo. Ja sam Tanja Veselinović. U današnjem popodnevnom programu ovo su naše teme i gosti. Tema dana. Ponovo odložena konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda. Sledeće je zasedanje 3. marta. O čemu će se odlučivati u nedelju? Predsedniku Skupštine ili novim izborima? Gosti Miloš Pavlović iz Narodnog pokreta Srbije i nekadašnja ambasadorka Srbije pri OEBS-u Branka Latinović. Najvažnije događaje dana komentarisat će nekadašnja sekretarka za kulturu grada Beograda Gorica Mojović. Posle uloge u mjuziklu Žene na ivici nervnog sloma, novu ulogu igraće u još jednom kampani. Šta je od brodvejskog glamura ostalo u srpskoj kulturi? Glumac Hadži Nenad Maričić biće naš gost. Konstitutivna sednica Skupštine Beograda ponovo je odložena za 3. mart. To je saopštio novinarima predsednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić. Naveo je da će najstariji odbornik iz redova Socijalističke partije Srbije, Toma Fila, Skupštinu odložiti za još 2 dana kako bi zauzeli zajednički stav i kako bi bila podignuta letvica legitimiteta u gradu Beogradu. Odbornici opozicionih stranaka u Skupštini grada Beograda pojavili su se uoči konstitutivne sednice sa parolama koje se odnose na neregularnost izbora. Oni su došli sa transparentima na kojima piše: "Svi ste vi fantomi, pokrali ste izbore, Beograd vas neće." A novi pokušaj konstituisanja Skupštine grada pratio je Nenad Nešić. Nenade, šta je poručio najpre Aleksandar Šapić? Zašto odbornika SNS danas ponovo nije bilo na sednici? Pa Tanja, za razliku od 19. februara kada se Aleksandar Šapić obratio javnosti i novinarima ovde ispred Starog dvora, okružen odbornicima naprednjaka, ovoga puta nije izašao iz Starog dvora, već je održao konferenciju u svečanoj sali i to potpuno sam. Međutim, što se tiče same strategije i suštine poruke koju je preneo medijima, odnosno javnosti, ona se nije mnogo promenila u odnosu na taj 19. februar. Dakle, strategija je bila da se ponovo odbornici Srpske napredne stranke ne pojave u skupštinskoj sali, dakle da ne bude kvoruma. A što se tiče same poruke, pa ta letvica legitimiteta o kojoj si ti govorila se u prethodnih 10 dana definitivno nije podigla, tako da je odlučeno da se da šansa još 48 sati do isteka zakonskog roka, a to je taj 3. mart, poslednji dan kada bi mogla da bude održana konstitutivna sednica. E sad, što se tiče obrazloženja koje nam je dao predsednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić, on je nekako to obrazloženje sveo na raspad, kako je rekao, liste Mi glas iz naroda. Tačnije, naprednjaci su nekako na početku smatrali da je najlegitimniji za te pregovore i dogovore oko vlasti u Beogradu Branimir Nestorović, međutim Šapić danas objašnjava da, s obzirom da je Nestorović istupio iz pokreta, da su se naprednjaci nekako međusobno zapitali da li je on baš jedina legitimna adresa i da li bi vlast mogla da se napravi sa onim nekim drugim odbornicima koji su pripadali toj listi, a podsjetit ću, dakle, od 6 odbornika sada te liste Mi glas iz naroda, sada imamo 3 grupe po 2 odbornika. I danas taj se upoznao sa time da je, a i čuli smo i od same Ane Brnabić, da je ona bila za to da se danas formira većina, ta tesna od 56 odbornika. S druge strane, i on sam je rekao da se Aleksandar Šapić, dakle, da se njemu ne čini da to nije legitimna vlast ukoliko su 2 odbornika koje su bila na listi Mi glas iz naroda umeđu vremenu prešla na stranu naprednjaka i socijalista, a to je zaista taj slučaj. U pitanju su Aleksandar Jerković i Vesna Ilić. Takođe, Šapić je danas govorio i o opoziciji. Kako je rekao, naprednjaci bi morali da obrate pažnju na to što opozicija, prema njegovim rečima, preti fizičkim nasiljem, odnosno neće, kako kaže, ne žele da dozvole održavanje same konstitutivne sednice, a kako se njemu čini, opozicija je spremna, po njegovim rečima, čak i da ako se raspišu novi izbori u Beogradu, da ne dozvoli njihovo održavanje. U svakom slučaju, Tanja, ono što je nekako najinteresantnije bilo sa te kratke konferencije za štampu jeste interesovanje medija da postave pitanje Aleksandru Šapiću. Naša ekipa je to želela i želeo je novinar agencije France Press i evo kako je to izgledalo. Da li ovo što ste sada sve... Vi ste. Miodrag Sovilj, agencija France Press. Da li ovo sve što ste sada rekli znači da su novi izbori u Beogradu izvesni? Ukoliko jeste, da li je to možda bila strategija vlasti od samog početka da se ne govori o navodima o izbornim neregularnostima, već da se izbori ponove umesto ponište? Ono što sam sada rekao je ono što sam sada rekao.
nisam pričao na holandskom ili na francuskom, nego na srpskom. Tako da mislim sam bio dovoljno jasan. Ne bi se sada ponavljao. Hvala. Poštovanje, gospodine Šapiću, Nenad Nešić, televizija N1, prvo, je li smijem da postavim pitanje, uopšte ćete odgovarati ili... Smete vi sve, ovo je slobodna zemlja. Hvala najlepše. Dakle, samo mi sad ovo, nije mi jasna čitava ova priča. Ako sada već, evo, znamo da se gospodin Nestorović nije pojavio na konsultacijama kod predsednika Vučića, bio je gospodin Pavić, jasno rekao da nema podrške ni na Republici, ni na gradu Beogradu, a ranije je već zakazan sastanak sa predsednikom Vučićem u prostorijama stranke, pretpostavljam da će se to dogoditi danas popodne. Onda apsolutno nije jasno, dakle, zašto sad ovo pomeranje za dva dana i zašto već sada nemate konačan stav ili se ranije već nije donala ta odluka, ako je bilo jasno šta će biti odgovor gospodina Nestorovića. I ako možete, molim vas da precizirate, rekli ste vi niste vršili pritisak na gospodina Vučevića i Vučića, ko su ti ljudi u stranci koji su vršili pritisak da se formira vlast u Beogradu sa ovih 56 odbornika koji kažete da imate? Hvala najviše. Hvala i vama, ali i vama ne odgovaram na pitanje. Izvolite, ima neko drugi. Hvala. I evo, čuli smo dakle kako je Aleksandar Šapić odgovorio neodgovaranjem na naše pitanje i kao što sam rekao, nije napustio Skupštinu grada, odnosno nije napustio Stari dvor, ostao je tu. Jedini ko se od predstavnika prethodne vlasti našao u skupštinskoj sali bio je Toma Fila, najstariji odbornik i predsedavajući ovom konstitutivnom sednicom. On se tu pojavio mnogo ranije, dakle i pre 10 sati, tako da se na neki način u njegovom slučaju dogodila repriza 19. februara i tada je uoči te sednice rekao da ukoliko dođem sam znaćete da neće biti sednice. To se danas ponovo dogodilo i nekako je novinarima bilo jasno da je taj scenario opet na planu, odnosno da se događa jedna svojevrsna repriza. Fila je sačekao da Šapić završi svoju konferenciju za štampu i onda je tačno oko 10 sati okružen poslanicima, odnosno odbornicima opozicije, kratko samo odložio Skupštinu za 48 sati i opet novinarima napomenuo dakle da eto, tog 3. marta, ukoliko se pojavi sam, to u tom slučaju više neće značiti odlaganje Skupštine, već će značiti nove izbore. Ali da čujemo evo šta je rekao Toma Fila. Dame i gospodo, poštovani kandidati za odbornike, predstavnici sredstava javnog informisanja, kao što vam je poznato, konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda, koja je sazvana za ponedeljak 19. februara, odložena je za danas, petak 1. marta 2024. godine u 10 časova zbog nepostojanja kvoruma potrebnog za odlučivanje. Konstatujem da u sali trenutno ne postoji kvorum potreban za odlučivanje. S tim u vezi, obaveštavam vas da odlažem sednicu za nedelju 3. marta s početkom u 10 sati. Sednica će se održati u ovoj sali. Ako me vidite pod samog, znači izbora. Hvala vam. Ja sam samo najstariji poslanik, odbornik. I bio sam i poslanik. I kao najstariji odbornik, ja mogu da uradim ono što se dogovorim sa SNS-om i SPS-om. I to sam i uradio. Odlaže se za 3. I zapamtite, ako me vidite samog 3. onda su izbori. Ako bude puna sala, onda imamo većinu. A šta biste vi više voleli? Lično, ne ide mi se ponovo da idem dalje. Ja lično, evo, najgroznije na svetu što mogu da kažem. Mrzi me da idem. Eto. I zato sam zavolio. Hvala. E sad, ono što je interesantno, samo i sednici Skupštine prethodile su konsultacije ovde u Komšiluku na Andrićevom vencu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je upravo listu Mi glas iz naroda.
ali se Branimir Nestorović na tim konsultacijama nije pojavio, iako je fizički vrlo lako mogao da stigne prvo da prisustvuje konsultacijama, a onda i da dođe na sednicu Skupštine, ali se jeste pojavio u skupštinskoj sali u društvu još jednog odbornika i sa njim je razgovarala naša reporterka Žaklina Tatalović. Nestorović ponovo ponavlja ono što je rekao i u izbornoj noći. Dakle, da neće saradnju sa naprednjacima, da ostaje, kako je rekao, principijalno pri tom stavu, a ne da je ovo vreme odugovlačenje koristio da bi sebi podigao cenu. Ali, evo da ga čujem. Zašto niste bili na konsultacijama kod predsednika? Bila je delegacija naša, što bi morao ja predvidjeti. Niste vi htjeli lično? Pa imali smo druga posla, mi imamo neka posla. Otišla je naša delegacija, mi smo ispoštovali instituciju predsjednika, otišla su naša tri poslanika na konsultacije, ne moramo valjda. Ja znaš da sam ja diktator i da sam teo preuzmem pokret i ja sve držim u svojim rukama, znaš. Hoćete danas dati neki kvorum, većinu? Ne, mi smo došli ovde da se pojavimo, da ispoštujemo naša obaveza. Ako bude glasanje, mi ćemo izaći sad. Mislim, mi nismo političari, poštujemo reč koju smo dali. Da smo dali reč da nećemo da učestvujemo. Ali vi ste naviknuti na ove političari koji svaki čas menjaju izjave, prodaju se u tako, pa vam ovo sve ne odrešava. Znači, nema dogovora ni do trećeg? Da, sad je do trećeg. Do trećeg u ponoć. Nema. Mislim, ako do sad nije bilo, ne radi se o tome da mi se nagađamo pa nam se ne sviđaju cifre i ne znam šta ponuđeno, pa onda povećamo sebi cenu, nego nećemo principijalno da učestvujemo. Ništa naročito. Inače, cifre su okej. Okay. Molim? Jesu cifre bile dobre? Pa, to je neukusno se priča o tome. Ali nemamo mi nismo ušli u ovu priču da formiramo, ja opet ponavljam do sada, jedan snažan pokret koji će u 2-3 godine imati snagu da promeni zemlju. Nenade, šta na sve ovo kaže opozicija? Pa Tanja, čini se da ni opozicija nije promijenila svoju strategiju u odnosu na 19. februar i danas su, dakle, odbornici liste Srbija protiv nasilja i odbornici liste koalicije NADA došli u skupštinsku salu sa transparentima, kao što si i ti rekla, dakle, na kojima je eto pisalo Beograd vas ne želi, džaba ste krali i tome slično, dakle, sve ukazujući na te izborne nepravilnosti. Oni su zapravo okružili predsedavajućeg Tomu Filu oko 10 sati ili nešto pre toga i već ranije najavili da će koristiti sve demokratske metode kako bi sprečili formiranje, kako oni kažu, nelegitimne vlasti u Beogradu. I dalje opozicija insistira, dakle, na tome, kako kažu, da je vreme da Šapić prizna da je izgubio izbore u Beogradu i da je vreme da se raspišu novi izbori u Beogradu, odnosno iz njihovog ugla da se izbori u Beogradu ponove. Evo da čujemo šta su rekli. Kao što ste videli, Aleksandar Šapić ne zna dostojanstveno ni da izgubi. SNS i SPS su izgubili izbore u ovom gradu, ali ne žele to da priznaju i ponižavaju svoje odbornike i građane ovog grada, sve one koji su glasali na proteklim izborima. Treba da izađu i pošteno kažu da su izbore izgubili i da nemaju većinu. Da li će se tokom vikenda javiti 6 ili 7 cifara i dati legitimitet, to je druga stvar u njihovom koordinatnom i vrednostnom sistemu. Ali jasno, i to smo danas videli, da oni u institucije sistema ne smeju da uđu i da se odluke donose na nekom drugom mestu, što samo potvrđuje u kakvom je stanju ova zemlja i demokratija u ovoj zemlji. Mi smo danas videli to da se njihovi odbornici i odbornice nisu ni potpisali na listu učesnika, pa onda kao da ne uđu u salu, pa onda kao da ne daju kvorum. Tako da ova stvar je u stvari već gotova. Nas čekaju novi izbori u Beogradu, ali pre novih izbora u Beogradu čeka nas otvaranje i rešavanje svih onih nepravilnosti koje su uočene, čeka nas uvažavanje onih preporuka koje smo dobili od međunarodnih organizacija i čeka nas jedan dogovor oko toga kada će ti izbori u Beogradu biti i da li će i oni biti spojeni sa lokalnim izborima koji nam svakako slede. Što se opozicije tiče, mi smo pokazali dostojanstveno
da se borimo za poštovanje volje građana, da se borimo dostojanstveno za poštovanje prava i sedimo i došli smo u ovu skupštinu po njenom pozivu. To ćemo raditi i u nedelju, zato što pre svega poštujemo institucije, poštujemo građane i nema nikakve reči o nekom nasilju ili pretnjama, jer je to gospodin Šapić pokušao da prikaže kao opravdanje zašto on, a i odbornici, nisu tu. E sad, što se tiče tog raspleta ili epiloga, da li će se dakle u Beogradu formirati vlast sa tom tesnom većinom od 56 odbornika ili će se ići na nove izbore, odgovor bi možda mogli da dobijemo već sutra. Naime, naprednjaci su tačno za podne zakazali hitnu sednicu predsedništva stranke, gde će jedna od tema svakako dakle biti i izbori u Beogradu. Dva sata ranije, odnosno u 10 sati, predsednik je sa Andrićem u Vence najavio novo obraćanje javnosti u vezi sa svim, kako je rekao, važnim pitanjima za državu. Tako da se možda, eto, kažem, već sutra i dobije odgovor šta bi moglo da se očekuje od 3. marta. Tanja? Čuli smo izveštaj našeg Nenada Nešića. A ovaj i druge aktuelne događaje komentarisat će nekadašnja sekretarka za kulturu grada Beograda, Gorica Mojović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Šta vi mislite o ovom procesu, svemu ovome što se događa u Skupštini grada, čekanju tog 3. marta, nedolasku odbornika SNS i Toma Fila koji kaže ako ja dođem sam, znači tumačimo to u neke signale. Kako će ja sam gledala već nekoliko puta ove izveštaje koje smo i sada imali prilike da vidimo, pa smo se malo i nas dve smeškale. U stvari, mene sramota. Znate, ja sam provela u toj Skupštini grada 7,5 godina, u parlamentu Srbije nešto preko 5 godina, u nekoj drugačijoj atmosferi, potpuno drugačijem ambijentu. Ovo što se sada dešava i ne samo danas i svih prethodnih dana, meseci pa i godina, naročito sad vezano za ove izbore, je, neću reći ništa novo, još jedan čin degradacije ustanova i još jedno pokazivanje onoga što nam je svima već jasno, da ovde institucije ne postoje. Ne postoji, ne bih rekla, samo jedna institucija predsjednika, postoji samo Aleksandar Vučić. I ja moram, mislim da je malo i suvišno tumačiti tu politiku koju vodi Srpska napredna stranka, nekad radikalna. Dozvolit ću sebi da citiram Zorana Đinđića, koji je sa iste ove govornice Skupštine grada, tada govoreći o politici radikala, parafrazirao Jovana Dučića i rekao ta politika ima za cilj da izbriše granicu između pravde i nepravde, čašća i beščašća, istine i laži. Oni su kukavice koje se ničega ne stide. Ciljevi te politike su ostali isti, samo što sada imaju poluge vlasti. A najjače poluge su ona 44 ekrana sa kojim nam se predsjednik obraća malo i niz tih štampanih medija koji će uveriti neke da je u stvari upravo besmisleno postojanje bilo kakvih institucija kad se zna ko je tu glavni i koje će u stvari motivisati možda neke da ljude koji drugačije misle, ljude koji kritikuju, da se sa njima treba obračunati. Ne samo tako što ćete ih javno, kao što to čini Šapić i svi ostali, pogotovo predsednik, vređati, omalovažavati, ponekad hapsiti. A nekad će neki zaštitnici lika i dela vrhovnog vođe potegnuti za nekim palicama neki ljudi sa fantomkama. To su sve rezultati ove politike i koliko god nam u nekim trenucima ovo sve delovalo malo kao karikatura, u stvari je užasavajuće. Užasavajuće je očigledno i položaj ljudi koji rade u ustanovama kulture i oni su se pobunili. Mi znamo da su u pozorištima plate male i to je jedan hroničan problem koji traje već jako dugo, a sada su i uslovi rada u kojima se radi loši, možda i loši nego što su bili, jer ništa se ne unapređuje. Beogradska filharmonija
je morala da bira da li će dobiti nove stolice ili nove uniforme. Nije moglo jedno i drugo. Ljudi kažu ispod svakog nivoa su naše plate, ispod proseka su te plate zaposlenih. Pa onda je i Opera Srpskog narodnog pozorišta rešila da iznese svoje probleme u javnost, tako je. I isto tako i ansambl drama, jel tako? Ali svi su ustali nekako da se obrate javnosti, da ukažu na probleme u kojima rade. I sad uvek se pitamo šta je to? Je li to neka hronična bolest srpske kulture koja samo s vremena na vreme padne na nju svetlo, pa se to posle nekako zaboravi i nastavlja se istim tokom? Šta je ta najveći problem? Ja bih volila da imamo više vremena, ali nemamo, da kažem i naznačim neke od osnovnih sistemskih problema u kulturi. Zato bi nam bilo potrebno, dakle, vreme da ukažem na nedostatak zakona, na nepoštovanje i zakona o kulturi, na neke loše zakone iz drugih oblasti koje sapliću kulturu, kao što je, na primjer, zakon o socijalnom osiguranju koji pravi veliki problem samostalnim umetnicima. Ali ajde sad da se držimo ovih pitanja vezanih za plate i za budžet. Znači, to uopšte mesto malo para za kulturu, budžet... 1%, je li tako? Nije stiglo do 1%. To bi bilo fantastično kada bi bilo 1%. Skoro 1%. 0,7. Nešto i manje, 0,67, 0,68. To je bliže onom 0,5. Ali, znate, kad vi imate u vidu koliki je budžet Republike, 0,3, 0,2, to su stotine miliona. Dakle, ali ja bih ukazala sad na još jednu okolnost. Ja godinama kad pišem o budžetu uvek ukazujem na to, pokušala sam da saznam zašto je to tako. Imam neke pretpostavke, nikad nisam dobila odgovor na te moje pretpostavke. Svake godine je u tom budžetu tako, iza nule, ostaje nekoliko stotina miliona neutrošeno. Što bi rekli ekonomisti, u fiskalnoj godini 2022. je ostalo preko milijardu dinara neutrošeno. Dakle, na jednoj strani kao nemamo dovoljno para, na drugoj strani se te pare ne troše, postoje neki razlozi, ne bih ja sada da širim tu priču. Što se tiče plata, dakle, videla sam sad, naravno, jeste apel koji je uputila Filharmonija, koji je bio jedan dostojanstven pa i dirljiv apel, iako su posle toga izrekli neke stvari koje mislim da nisu primerane na račun dvorane Kolarčevog narodnog univerziteta. Ali, ajde sad da se vratimo na to. Dakle, u tom budžetu Republike Srbije za kulturu, to je sad negde 14 nešto miliona iz budžeta, za plate se izdvaja i za doprinose 3 milijarde i 400. Znači, to kad bi sad bilo neko povećanje, to je neke 340, malo više to kad se doda za ostale troškove, doprinose. To vam je, evo sad smo čuli ovih dana, 580, 600 miliona za ošminkanje Trga Nikole Pašića. Dakle, nije reč o parama. Reč je o tome da se napravi jedan sistem, a malo se sad sve to mistifikuje. Ja sam se jako trudila, morala da se prisvišala danas jedno tri puta. Formirana je radna grupa koja se ovako zove, Stamona se koncentrična, radna grupa za poboljšanje materijalnog i radno-pravnog položaja zaposlenih u ustanova kulture Republike Srbije, autonomne pokrajine i lokalnih samouprava. Sve to deluje jako, ovako, mislim. A u stvari, ako mi dozvolite, samo da kažem kako se određuju plate. Samo kratko, da stignemo još. Znači, postoje dve stvari. To su uredba o koeficijentima i zaključak vlade koji se utvrđuje osnovica za obračun. A zašto su ispod proseka te plate? Kakvi su to koeficijenti? Šta to sve... Ti koeficijenti, to 20 godina se ti usklađuju koeficijenti. To je popis zanimanja, podeljen po grupama. Imate biblioteke, muzeje, muzičke ustanove, pozorišta i jedna jedina ustanova zasebno, to je Filharmonija, Beogradska. To su ljudi sa fakultetskim diplomama? Ne, to su svi. To su svi. Od spremačice do direktora. Da, jasno, jasno, ali kad pričamo... Onda se ti koeficijenti koji se rasporede po tim grupama pomnože sa tom osnovicom za obračun plata. Ona je u januaru utvrđena na 4522 dinara, koma nešto. Jeste među najnižima. I to se onda pomnoži. I odmah da kažem, ja sam izračunala, znači najniža plata u kulturi je plata spremačice oko 30.000. Najviša plata direktora nacionalne ustanove je 114.000, bez dodataka. Direktori ostalih ustanova imaju između 90 i 100 hiljada. Šta je potrebno? Dakle, mislim da je najjednostavnije povećati tu cenu rada, odnosno tu osnovicu za obračun. Za to je potrebna politička volja,
O parama sam već govorila, para ima. Da, para ima, nema političke volje. Mi ćemo svakako nastaviti u nekoj narodnoj emisiji ovaj razgovor. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Maj. Dobar dan, u danu uživo i još jednom. Do 18 časova ovo će biti naše teme i gosti. Ona je humanista, motivator i filantrop. Pobedila rak dojke, a sada motiviše i ohrabruje druge na tu borbu. Ana Dornik će biti naša gošća. Posle uloge u Ženama na ivici nervnog sloma, novu ulogu igraće u mjuziku Company. Šta je od brodvajskog glamura ostalo u srpskoj kulturi? Glumac Hadži Nenad Maričić bit će naš gost. Pre svega toga naša tema dana. Još jedan bezuspešan pokušaj konstituisanja Skupštine grada Beograda. Sednica je odložena za 3. mart. Kako je saopštio predsednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić, sednica je odložena za 2 dana da bi zauzeli zajednički stav i bila podignuta letvica legitimiteta. Odbornici opozicionih stranaka pojavili su se uoči početka sednice sa parolama koje se odnose na neregularnost izbora. Ne radi se o tome da mi se nagađamo pa nam se ne sviđaju cifre i ne znam šta ponuđeno pa onda povećamo sebi cenu, nego nećemo principijelno učestvovati. Ništa naročito. Poštovanje, gospodine Šapiću, Nenad Nešić, Televizija N1, prvo, jel smijem da postavim pitanje, uopšte ćete odgovarati ili... Smete vi sve, ovo je slobodna zemlja. Hvala najlepše. Dakle, samo mi sad ovo, nije mi jasna čitava ova priča. Ako sada već evo znamo da se gospodin Nestorović nije pojavio na konsultacijama kod predsednika Vučića, bio je gospodin Pavić, jasno rekao da nema podrške ni na Republici, ni na gradu Beogradu, a ranije je već zakazan sastanak sa predsednikom Vučićem u prostorijama stranke, pretpostavljam da će se to dogoditi danas popodne. Onda apsolutno nije jasno, dakle, zašto sad ovo pomeranje za 2 dana i zašto već sada nemate konačan stav ili se ranije već nije donala ta odluka, ako je bilo jasno šta će biti odgovor gospodina Nestorovića. I ako možete, molim vas da precizirate, rekli ste vi niste vršili pritisak na gospodina Vučevića i Vučića. Ko su ti ljudi u stranci koji su vršili pritisak da se formira vlast u Beogradu sa ovih 56 odbornika koji kažete da imate? Hvala najviše. Hvala i vama, ali i vama ne odgovaram na pitanje. Izvolite, ima neko drugi. Konstatujem da u sali trenutno ne postoji kvorum potreban za odlučivanje. S tim u vezi, obaveštavam vas da odlažem sednicu za nedelju 3. marta. SNS i SPS su izgubili izbore u ovom gradu, ali ne žele to da priznaju i ponižavaju svoje odbornike i građane ovog grada, sve one koji su glasali na proteklim izborima. O čemu će se odlučivati u nedelju, da li će biti izabran predsednik Skupštine ili doneta odluka o novim izborima u glavnom gradu. O tome sa gostima dana uživo Milošem Pavlovićem iz Narodnog pokreta Srbije i nekadašnjom ambasadorkom Srbije pri OEBS-u Brankom Latinović. S obzirom na to da je nedelju za nama obeležio izveštaj ODIR-a o nepravilnostima na izborima održanim 17. decembra. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Gospodine Pavlović, ovo najaktuelnije. Vi ste bili u skupštinskoj sali, držali ste transparent. Šta je pisalo na njemu? Beograd vas ne želi. Beograd na vas mom. Ne... Bilo je džaba ste krali, Beograd vas ne želi, ali u principu to je to. Da. Vi ste došli, odazvali ste se, jel tako, pozivu, došli ste. Međutim, nije se dogodilo ono zbog čega... je ono što je trebalo da se dogodi, ali tako? I zašto se sve to odlaže, a nikom to nije jasno? Zašto se čeka 3. mart? Pa, za konstituisanje, iskreno, odnosno za... Da, iskreno, iskreno mislim da kada je u pitanju donošenje odluke o konstituisanju parlamenta, izboru predsednika Skupštine, izboru gradonačelnika, mislim da je to jedna politička odluka koja isključivo zavisi od Aleksandra Vučića. Mislim da on tu odluku je možda već i doneo i prosto je neshvatljivo da se dešava već drugi put situacija da se izvrgava ruglu institucija gradskog odbornika, institucija Beogradskog parlamenta, institucija
građana, birača koji prosto moraju biti ispoštovani ako smo mi opozicioni, da kažem, odbornici u stanju da se odazovemo na poziv već drugi put. Prosto ne vidim razlog zašto se ne odazivaju odbornici do sadašnje većine Socijalističke partije Srbije i Srpske napredne stranke i prosto mi nije jasno zašto i beograđanima i srpskoj javnosti ne saopšte koja je konačna odluka, da li ćemo imati pokušaj konstituisanja parlamenta, da li je obezbeđena podrška sa strane izborne liste Mi glas iz naroda ili idemo na nove izbore. Prosto, a šta vi mislite? Postoje dva pravca, odnosno tri. Jedan pravac je da se konstituiše parlament i da se u roku 30 dana izabere gradonačelnik. Drugi pravac je da se konstituiše parlament, a da se u roku 30 dana ne izabere gradonačelnik kako bi se dobilo na vremenu oko izbora da se, da kažemo, produži taj rok. Ono što nosi posledicu u toj situaciji jeste da ukoliko se konstituiše parlament, a ne izabere gradonačelnik, mora doći do promene strukture privremenog organa. Vlada mora da postavi novi privremeni organ. U tom privremenom organu mora biti predstavnik liste Mi glas iz naroda. Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije u toj varijanti nemaju većinu u privremenom organu. Morali bi da dobiju pomoć, da kažemo sad, izborne liste Mi glas iz naroda i prosto tu nema nikakve razlike u odnosu koliko se formira gradska većina, tako da sam bliži verovanju da se u nedelju neće konstituisati parlament i da ćemo možda čak i sutra popodne u toku dana saznati datum novih izbora. Uh-huh. A zašto se evo čekalo do sad? Šta je to potrebno da prelomi, jel? Da. Šta, zašto to pa nije rečeno tu, već danas? Oni tu pokušavaju da kažemo, javnosti poture neku priču o nekakvom legitimitetu. Prosto ne postoji legitimitet u situaciji kada formiranje gradske vlasti potpomažete sa izborne liste Mi glas iz naroda, koja se u izbornoj kampanji deklarisala kao opozicionalista i koja se deklarisala protiv vlasti. Dakle, ja sam danas rekao da legitimitet ne može da bude mali ili veliki, delimičan i tako dalje, može da samo postoji ili da ne postoji. Ukoliko oni dobiju podršku sa te liste, onda imamo situaciju da je vlast u Beogradu nelegitimna i da prosto imamo situaciju da većina je zarobljena, uzurpirana od strane manjine, a to prosto nije rešenje koje je održivo i zato je najlogičnije rešenje da se izbori raspišu u Beogradu što pre. Pričat ćemo još o tome, o izbornim uslovima. Gospođo Latinović, izveštaj ODIR-a o izborima koji su održani 17. decembra. Bila je veoma važna vest prethodnih dana. Puno se govorilo o tome. Različita su tumačenja. Vi ste nekadašnji ambasador pri OEBS-u. Kako vam se čini rečnik tog izveštaja? Je li on uobičajen ili je oštriji nego što bi se očekivalo da bude takav jedan izveštaj? Pa, forma i sadržaj su, tako da kažemo, isti. To je jedan standard koji se primenjuje od kada postoji, od kada je osnovan ODIR i kada je počelo sa ovakvim tipom izveštaja. Znači, ovi izveštaji su počeli da se razvijaju kada su definisana pravila za praćenje izbora, koja su razvijena 96. godine kada je usvojen taj priručnik o izborima i oni predstavljaju primer dobre prakse, razvijeni na osnovu onoga što je u Pariskoj povelji i što je u Kopenhagenskom dokumentu o ljudskim pravima, gde je poseban deo je posvećen izborima i sadržaj samog izveštaja i pitanja koja su pokrenuta zavisi od situacije na terenu. Znači, zavisi od onoga što su posmatrači videli tokom praćenja izbora. Sad, sami izbori nisu samo ono što se održava i kako se oni odvijaju na dan izbora, nego sve ono što prethodi. Zato je ova misija OEBS-a, odnosno ODIHR i prethodne dve je bila dugoročna misija. Oni su bili negde 40 dana u Srbiji i pratili su sve ono što je prethodilo pripremama za održavanje izbora, same izbore i postizborni period. Tako da je to jedna slika našeg izbornog procesa, znači ne samo glasanja, nego i uopšte tog izbornog procesa, a takođe i svih onih institucija i struktura koje prate i koje su neophodni činioci u održavanju izbora. Ja bih tu samo
posebno ukazala na ono što je u izveštaju posebno naglašeno, to je u onom drugom delu. Da ne idemo u ovaj prvi deo, tu ću se osvrnuti samo na jedno posebno pitanje. Znači, oni ukazuju da je neophodna edukacija ljudi koji rade u izbornim institucijama, odnosno u institucijama koje sprovode izbore, pripremaju, sprovode izbore, a to znači administracija, izborne komisije, biračka tela i svi oni koji, birački odbori, pardon, i svi oni koji učestvuju. Posebno bi naglasila ono što se navodi u izveštaju, da je potrebna edukacija glasača. Znači, to je nešto što moramo kažemo da je porazno za ovo društvo, da nakon toliko godina, nakon toliko sprovedenih izbora smo došli u situaciju da se u izveštaju kaže da je, to je rečeno i u preliminarnom izveštaju i u ovom, da je negde oko 19% ono što su oni posmatrali glasanja bilo porodično ili grupno. To je jedan izuzetno veliki procenat, s obzirom da je tajnost glasanja nešto što je, da kažemo, abeceda izbornog procesa i samog dana glasanja. I to nije 0,9 ili 1, nego je 19%. I zato se u tom samom izveštaju naglašava ta neophodnost edukacije, kako stafa, odnosno osoblja koje radi u pripremi, organizovanju, održavanju izbora, tako i sami glasače. I tu se govori o neophodnosti, znači da ljudi znaju šta je njihov glas. Njihov glas je svetinja. Znači, tajnost glasanja, jedan integritet onih koji učestvuju u glasanju i tako dalje. I naravno, tu mislim da je posebno ono što je porazno za nas kao društvo, to su oni delovi koji se odnose na Upravni sud i Ustavni sud. Šta se navodi u tim delovima tačno? Pa u tim delovima se navodi, što se tiče Upravnog suda, da je on potrebno pre svega da ima javnu debatu, javnu raspravu, kada se raspravlja o zahtevu u vezi sa neregularnosti izbora. A što se tiče Ustavnog suda, se kaže da je potrebno zakonski regulisati, odnosno doneti zakon u kojem će taj rok kada vi podnesete zahtev Ustavnom sudu da proceni ustavnost od odgovarajućih, tako kažemo, činjena ili onoga što se dešavalo u vreme izbora, bude kratak da se ne čeka. Da bi imao smisla i da bi imalo efektnosti. I naravno ono što se govori o REM-u, što se govori za sprečavanje korupcije i tako dalje. I pritisaka na birače i tako dalje. To su sve krupne stvari. To su krupne stvari. Moram nešto da vas pitam. Rekli ste, to sve zajedno stvara neku sliku o izbornom procesu. Ne samo onom danu na koji su održani izbori, nego i institucijama koje su to uključene. I kakvu sliku sad neko iz Evropske komisije ko pročita taj izveštaj ima u stvari o Srbiji? Šta? Taj izveštaj ne može stvori jednu dobru sliku, jednu poželjnu sliku i jednu potrebnu sliku koju jedna država treba da ima u vezi sa izborima, jer to je ogledalo, mislim, jedne zemlje, demokratije i svega toga, i to najvažnije. Kada pročitaju se, tu ne radi o manjkavosti, odnosno neregularnostima o jednom segmentu ili proceduralnim stvarima ili tehničkim stvarima kako se održaju, nego se to radi, tako da kažemo, o suštini kako su se održavali izbori, i ne samo onaj dan, nego i tome. I želim samo da naglasim, znači, u izveštaju se posebno ističe i poziva se na kopenhagenški dokument koji sam pomenula, i tu se kaže da nije ispoštovan član 5.4 kopenhagenskog dokumenta, koji kaže da je potrebno da se postoji striktna podela između partije i države. Znači, ne može da postoji ono što smo nekad nazivali partijska država, a što se sada postoji simbioza države i partije, i što se manifestovalo posebno tokom ovih izbora na više načina i više forme. Gospodine Pavloviću, kakav efekat očekujete ovog izveštaja ODIR-a kada pričamo o ovim izbornim neregularnostima i uopšte na političke procese kod nas? Delegacija Srbije protiv nasilja bila u Briselu, pričala je sa zvaničnicima u Parizu.
Pa mi dobijamo ovih dana signale vlasti da oni prosto ne žele da usvoje preporuke ODIR-a koje su date u prethodnom periodu. Videli smo da oni na sve načine pokušavaju da predstave u medijima kako je taj izveštaj pozitivan, kako su izbori bili u skladu sa zakonom, regularni i tako dalje. Međutim, to se ne može prihvatiti i logično, s obzirom da imamo i rezoluciju Evropskog parlamenta u kojoj je jasno data i preporuka da se formira misija koja će ispitati sve okolnosti. Ono što je za vlast problematično jeste što mi ovde polako svi pričamo o tome kako je Srpska napredna stranka pokrala izbore. Međutim, svaka stranka ima svoje pojedince koji donose odluke i svoje predstavnike. Mi polako moramo da uđemo u jedan proces u kojem treba da se vidi ko je taj i Srpske napredne stranke koji je dao nalog da se izbori pokradu, koji je prekrojio izbornu volju Beograđana i koji je njima oduzeo demokratsko pravo da oni sami biraju kako će državi, odnosno gradu, da žive. Predsednica vlade Ana Brnabić rekla je da je izveštaj o kojem smo pričali ODIR-a stavlja tačku na priče o izbornoj krađi. Pominjate izbornu krađu. Možete li vi da se složite sa tom konstatacijom? Ne mogu se složiti. Ja moram da se priznam da sam većim delom gledala tu njenu konferenciju za štampu i da sam se iznenadila da prvo, znači, postoji jedno stalno radno telo, međuresorsko telo ili međuagencijsko, kako se naziva u izveštaju, koje već funkcioniše nekoliko godina i koje u saradnji sa ODIR-om radi na primjeni tih preporuka koje su date. Ona je rekla da je 13 primjenjeno u potpunosti od 54 preporuke, znači iz prethodnog ciklusa izbornog, znači ostalo je od 26, kako je rekla. Znam, ali pazite, imamo 54 preporuke, koje, znači, pored tih preporuka i pored toga koliko su one prihvaćene i koliko njih je implementiramo, mi imamo rezultat koji imamo u ovom poslednjem izveštaju sa novih 25 preporuka. Sad, te preporuke su suštinske, kvalitetne i one se ne tiču, da kažemo, nekih tehničkih stvari, proceduralnih stvari koje treba da se poprave. Takve preporuke se daju u većini izveštaja praćenja drugih izbora. Mislim, svi ti izveštaji su dostupni na sajtu ODIR-a i mogu da se vide i da se uporedi sa onim koji je kvalitet, da kažemo, tih preporuka koji su dati za izbore za nas. I mislim, to je nešto što svi kao i pojedinci i kao društvo treba da se zabrinemo i zaista treba da se poveća jedan elan, ne samo u političkim strukturama, nego treba da se poveća jedan elan i kod eksperata i kod posebno univerzitetske zajednice, akademije znanosti i tako dalje, da se stvori ta jedan pozitivna energija. NGO, naravno, njih ne smem da zaboravim, jer su oni daju jedan veliki doprinos u sagledavanju i tumačenju svega ovoga, kako samih izbora, tako i potrebno je praktično da dokumenta, svi segmenti društva ostavljaju. Mislim, najvažnije je tu mora se stvori ta svest, svest pojedinca, da se glas ne može ustupiti ili ne može se s njim postupati na način i to mora svako od nas da se izbori, a ta svest se stvara širenjem svesti, a što se stvara preko medija i odgovarajućih drugih. Gospodine Pavloviću, čuli smo od Vladimira Obradovića i Srbije protiv nasilja da ima dovoljno vremena da se izborni uslovi promene ako ne bude većina 3. marta. I da se izborni uslovi promene, kad kažemo, evo, čujemo čitav set stvari, bi morao da bude popravljen, ali nekako nam izbijaju u prvi plan ti birački spiskovi. Kako bi to trebalo da se uradi i ko bi to trebalo da uradi, da iščisti i raščisti te biračke spiskove, eto makar to do... Pa što se tiče vremena, ja lično smatram da vremena postoji. Bez obzira kada će se izbori zakazati i održati. To smo videli najbolje na primjeru zakona o EXPO, lex specialis, dakle kada postoji volje, postoji i načina. Postoji vreme da vlast sve te, što bi se reklo, nedostatke i preporuke usvoji i primeni kroz zakonska rešenja. Međutim, lično sam skeptik po pitanju toga, jer mi ovde imamo jednu, da kažemo, garnituru koja se ne libi da pokrade izbore i prosto
neko ko krade izbore u državi u kojoj nemate institucije i institucije su faktički uzurpirane od strane onih koji daju naloge da se ti izbori kradu, onda je prosto i veoma teško očekivati da se te preporuke i ta zakonska rešenja primene. Prosto, eto, kažem... A verujete da ako, ukoliko bar ne bude ajde, sređen taj birački spisak, da se ne događa da budu registrovani birači na adresama trafostanica, ne znam, vodovoda i tako dalje i na nekim brojevima nepostojećim. To ako se spreči... Verujete da će to biti sređeno do izbora? Kako? Mi ćemo, na osnovu ovoga znači, što ste rekli, znači, očekujete li da ja i bilo mislim, šta bude sređeno? Ja lično mislim da prosto vladajući režim više nema taj luksuz da dozvoli da dođe do takvih vrsta krađa koje će uticati na ishod i na rezultate izbora. Mislim da im je ovo bila poslednja opomena. Mi ćemo, što se tiče svih stranaka koalicije, učiniti da sve to sprečimo. Ja ću vas samo podsjetiti da je opozicija 2020. godine bojkotovala izbore, 22. je Beograd izgubljen za dva mandata, a 23. u decembru je opozicija i pored silne krađe uspela da osvoji više mandata i da prosto, što bi se reklo, napravi takav rezultat u broju glasova da bi mogla da se formira većina u Beogradu. E sad, razlog zašto mi ne možemo da formiramo tu većinu, pre svega leži u činjenici da su izbori pokradeni i da prosto, kao što sam rekao malo pre... U kakvim uslovima će se boriti sada, ukoliko bude ponovljeno? Pa borit ćemo se za sve izborne uslove, s tim što naravno mora da postoji neki, da kažemo, prioriteti i kategorije vezano za te izborne uslove. Svakako je prioritet svih prioriteta da se napravi jedna revizija nezavisne komisije biračkog spiska. Birački spisak je kičmeni stub, od njega sve polazi i mislim da je prosto jedna od osnovnih stvari da pored te revizije jeste da se spreče te migracije i zloupotrebe sa zakonom o prebivalištu i da se omogući ljudima koji ne žive faktički u Beogradu, koji rade i žive u drugim mestima, da biraju i odlučuju o tome ko će da bude gradonačelnik Beograda. Mislite li da ovaj izveštaj evo ODIR-a, a potom, s obzirom da smo čuli kakvi su komentari, a potom ne znam šta možemo da očekujemo od Evropske komisije kada je reč o ovoj rezoluciji, da mogu da izvrše taj, kako kažete, pritisak da se sve te stvari srede? Mogu. Ja mislim da je pritisak domaće, međunarodne javnosti i doveo do toga da mi prosto i dan danas nemamo formiranu većinu u Beogradu. Mislim da kada je u pitanju Srpska napredna stranka, da je to jedna organizacija koja se ne libi kada u situaciji da pokrade izbore da i kupe odbornike, oni se pozivaju da to neće da rade. Najbolje smo videli u Ljigu i na Vračaru pre par godina da to njima nije strana kupovina odbornika. Mislim da je pritisak domaće međunarodne javnosti odlučujući faktor zašto mi danas nemamo formiranu vlast u Beogradu. I mislim da ona zbog tog pritiska neće ni u nedelju biti formirana. Ako bude izbora u Beogradu ponovo, kako će izgledati kampanja vaša? Pa ja mislim da ne bi sad naravno mogo da prejudiciram, o tome će koalicija i stranke koje budu članice koalicije o tome odlučivati, ali mislim da kampanja svakako treba da bude da je svima jasno da Beograd prosto želi promene, da Beograd ne želi Aleksandra Vučića, da Beograd je glasao za opoziciju i da je ovo prvi put od 2014. godine da Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije su doživele poraz u Beogradu, da je to samo jedna bitka i da bismo dobili rat potrebno da pozovemo da svi Beograđani koji žele promene kada budu 28. aprila ili kad izbori, da izađu na te izbore i da konačno pošaljemo ovu vladajuću koaliciju u penziju. Gospođo Latinović, pričamo o dokumentu, o ODIR-ovom izveštaju. Koliko to evo, iz diplomatskog ugla može da ima efekta u smislu da utiče na neke odluke Evropske komisije? Pa sve ovo što se dešava je izazvalo veliku međunarodnu pažnju i mi smo svedoci da, što ste vi govorili, da su ovi izbori nekako više u fokusu i dobili su veću pažnju kako Sjedinjenih Američkih Država, tako Evropske unije i posebno u okviru Evropske unije određenih zemalja kao što su Nemačka i Francuska. Sad pitanje zbog čega je to sada, a zašto se to tako nije desilo u prošlosti, s obzirom da smo bili svedoci, odnosno imali smo primedbi
na prethodne izbore, što se potvrđuje, to treba imati u vidu da je prvo taj geopolitičke okolnosti su se promenile, da su sam karakter vlasti koji ovde postoji je takođe podstakao veću pažnju međunarodnih činilaca za sve ovo što se dešava i naravno taj povod je i sam izveštaj i njegov sadržaj koji je probudio taj demokratski refleks kod glavnih međunarodnih činioca i da se ne može sada ta stabilokratija dati prednost u odnosu na demokratiju i zato imamo te izjave kako zvaničnika, tako evropskih zvaničnika, tako i State Departmenta, pojedinaca i svemu tome. Naravno da što se tiče same Evropske komisije, to treba gledati u vezi ove izjave koja je data gospodina Sana. Oni su već izrazili zabrinutost, odnosno preneo je zabrinutost Evropske komisije. Mislim da i ponudili su ekspertsku pomoć u poboljšanju, odnosno izradi. Da, treba reći ovde da su, znači, u izveštaju se konstatuje da je izborno zakonodavstvo treba menjati. Znači, nije samo poenta u biračkom spisku, nego svi ti nedostaci biračkog spiska će rizik od ponavljanja moraju biti instrumenti ugrađeni u zakon i podzakonske akte i priručnicima. Znači, moramo da imamo priručnik toga kojim kako moraju da se rukovode oni koji pripremaju izbore. Znači, definitivno ćemo morati da sačekamo da vidimo kakvi će biti. Da, u svemu tome. Ali mislim, samo ako mogu da kažem da... Samo kratko. Da, tome da će se to verovatno, što se tiče Evropske komisije, u ovoj fazi reflektovati kroz odgovarajuću izjavu i u samom pregovaračkom procesu, imajući u vidu da su demokratske institucije prvi klaster i jedan od najvažnijih koji se onda reflektuju na druga poglavlja. Ostalo. Hvala vam puno na ovoj analizi. Hvala vam. Prošla su 3 meseca otkako je radnica fabrike Leoni u Malošištu kod Niša preminula nekoliko sati pošto se tokom radnog vremena u fabričkoj ambulanti požalila na simptome srčanog udara. Lekarka preminulu radnicu nije uputila na dalje preglede, već se 45-godišnja žena vratila u proizvodnju, posle čega je otišla kući, a ubrzo i preminula. Porodica traži odgovornost lekarke i Doma zdravlja iz Doljevca. Milan Stojanović javlja nam se iz Niša. Milane, šta se do ovog trenutka dogodilo u tom slučaju? Malo toga znamo šta se dogodilo do ovog trenutka u tom slučaju. Ono što zasigurno znamo jeste da je zdravstvena inspekcija već odavno završila ono što je trebalo da utvrdi i u tom izveštaju je stajalo da bi bilo poželjno da je pacijentkinja poslata na dalje medicinske pretrage. Ono što ćemo čuti u narednim minutima, čućemo od ćerke preminule radnice Maje Stanković iz Leonija, šta još se dešavalo umeđu vremenu, a mislim da se malo toga dešavalo, barem kako smo pričali u pripremi, dobrodošli u naš program. Dakle, od početka ove, da kažem, nesrećne situacije 23. oktobra pa do danas, na kom ste nivou što se tiče utvrđivanja odgovornosti? Na nultom. Iskreno na nultom nivou, zato što, kao što ste rekli, zdravstvena inspekcija je odradila svoje, dala je svoje mišljenje. Mi smo kontaktirali našeg advokata, dali smo punomoćja da nas on zastupa u slučaju. Zvala sam advokata pre možda mesec dana i manje, nisam sigurna. Dobila sam odgovor da zapravo nadležni organi još uvek nisu njima dostavili bilo kakve informacije, odnosno bilo kakav odgovor na ceo postupak. Tako da sam još uvek na nekom nultom nivou što se tiče samog postupka. Vi ste mi, kada smo prošli put razgovarali, rekli da ćete zasigurno insistirati da se utvrdi da li je bilo propusta. Vi smatrate da ih je bilo upravo zbog činjenice da je vaša majka 23. oktobra lekarki u fabričkoj ambulanti
se požalila na trnjenje ruke, na ono što jesu jasni simptomi srčanog udara, ali da je vraćena zapravo da radi. Kako se to dogodilo tada? Da, vraćena je. Ona se požalila na trnjenje ruke, bol u grudima, nedostatak vazduha, opet sve isto, kao što smo i rekli, to stoji u dokumentaciji. Vraćena je na traku od strane doktora koji je tada radio u fabričkoj ambulanti Leoni. Sad, zbog čega je ona vraćena, da li je to, ne znam, da li je to lekar procenio da treba da se vrati na traku i da radi, ili ne znam, možda dosluh sa fabrikom, jer sam čula da bolovanja su smanjili, ne bi trebalo da ljudi toliko na jugu Srbije idu na bolovanja. Stvarno ne znam, to ne mogu da tvrdim, ali obzirom da je predsjednica vlade, jel tako, rekla da ljudi na jugu idu često na bolovanja, smatram da tu postoji možda neka osnova da je lekar u tom trenutku moju majku vratio na traku, a nije rekao izvolite, idite dalje jer imate jasne simptome. I upravo sam to hteo da pitam, dakle, čuli ste izjavu premijerke pre nešto manje od 2 nedelje u Nišu, da kad bi svi u Nišu otvarali, svi u Srbiji otvarali bolovanja kao što se to radi u Nišu, da bi investitori otišli, novi ne bi došli. U vezi sa onim što se dogodilo prethodno vašoj majci, dakle, u svetlu toga kakav je osjećaj i kakva je to poruka, kome je upućena ta poruka, lekarima, radnicima, vama kao porodici, kako to doživljavate? To doživljam kao fijasko cele države. Kao jedna velika predstava, šarada. Ne znam kako to da objasnim, ali sama ta izjava gospođe Ane Brnabić nije bila na mestu. Zato što ljudi ovde u Nišu, u tim fabrikama koje su, trenutna vlast koja je dovela da investira, da zapošljava nove radnike, da ima više radnih mesta, smatram da nisu dobro kontrolisali sve to što su doveli ovde. Ti investitori izrabljuju radnike. Stojim iza toga jer je moja majka bila deo te kompanije. Stalni pritisci, male plate, psihičko maltretiranje, brojanje koliko se zadržavaju u toaletu, brojanje koliko minuta. Tako da, ako je ta izjava bila da bi nam strani investitori otišli iz zemlje, onda bolje da odu, a ne da imamo još mrtvih. I za sam kraj, da li lekarka još uvek radi u fabričkoj ambulanti, koja je tada vašu majku uputila, nije uputila na dalje pretrage? Nije uputila, što je najveći problem u celoj priči. Da, ja sam čula, odnosno tvrdim da ona i dalje radi, tako da ne znam da li je uopšte nešto, da li je pokrenuto bilo šta, jer smatram da osoba koja je napravila takav propust ne bi trebalo da se vrati na posao. Katarina, hvala puno na izdvojenom vremenu. Bila je ovo Katarina Stanković, ćerka Maje Stanković, koja je 23. oktobra, pošto se požalila lekarki u fabričkoj ambulanti u Leoni u Malošištu, zapravo nije poslata na dalje pregled, iako se požalila na simptome srčanog udara. Ubrzo joj je toliko bilo loše da je napustila fabriku iz prve smene i tačno u 14 sati preminula van fabrike. Uživo iz Niša, Milan Stojanović. A evo i jedna priča o pobedi nad bolešću. Posle trijumfa nad rakom dojke, ona ne samo da deli svoju priču kroz afirmativan pristup životu, već inspiriše njome. Ličnu životnu priču i životnu borbu podelit će sa publikom na jedinstvenoj stand-up motivacijonoj tribini 16. marta u MTS dvorani, a pre toga u danu uživo. Naša gošća je humanista, motivator i filantrop Ana Dornik. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na podršci. Vi ste pobednica, heroina u borbi protiv opake bolesti. Šta je bilo presudno u toj vašoj borbi sa bolešću? Presudno je bilo zaista transformisati misli koje su pothranjivale moje strahove i moje uverenje da sam ništa više od onkološkog pacijenta.
to je poruka koju hoću da pošaljem 16. marta u MTS dvorani, na toj, kao što ste i rekli, jedinstvenoj motivacijonoj tribini. Dakle, ključno je za ozdravljenje bilo zaista promeniti način na koji doživljavate sebe u ovoj bolesti. I ne samo u ovoj bolesti. Moja poruka te večeri 16. marta neće biti samo usmerena na žene koje biju svoju bitku raka dojke, već svakoj ženi, svakom muškarcu koji se u publici nađe, zato što mi kroz život se susrećemo mnogo češće sa problemama nego kad nam se on manifestuje u obliku raka dojke, pluća ili kako god već neke maligne bolesti. I poenta cijele priče jeste da mi preveniramo, da mi pronađemo uzrok zašto se mi osjećamo loše, zašto upadamo u neka depresivna stanja, zašto upadamo u neka loša stanja koja će nas kasnije na duže staze dovesti do neke maligne bolesti, kao što je to bio slučaj sa mnom. Koji je bio trenutak kada ste odlučili da pomognete drugima koji se nalaze u situaciji sličnoj vašoj situaciji? To je bio moment kad sam ja dobila svoju dijagnozu i sećam se da sam koračala teških stopala na putu od ordinacije do kuće, nemavši nikoga kome mogu da se obratim. Moja majka je preminula od raka dojke, zaista u jako teškim okolnostima, i ja sam ostala tada sama, dakle, bez nje. I imala sam jedinu sliku ispred sebe da je jedini ishod raka dojke smrtni ishod. I moja želja da demantujem upravo to jeste sve što radim do danas i kroz udruženje i kroz moje pojedinačne aktivnosti i kroz ovu motivacijnu tribinu. Dakle, potreba da se nađem tim ženama i da im kažem tu nestaje život. Možemo da shvatimo, naš su učili da je vremeno, smo učili da je pad prostor za poraz, a u suštini tu je prostor da mi spoznamo sve svoje potencijale, samo je potrebno da se usudimo na to. Dakle, potreba da se nađem tim ženama, da ne budu same, da pošaljemo poruku da život tu nestaje i da nije jedini ishod smrtni ishod. Znači, u stvari, pozitivna energija, nada. Apsolutno. Da umanjimo značaj te bolesti po nas same. Ne samo bolest kao bolest, to je jedna teška borba. I to ne treba umanjivati. Treba biti svestan situaciju u kojoj se nađemo. Ali umanjiti po nas same, to je potpuno legitimno da bi znali, da bi se razumnije borili sa njom. Ne protiv nje, nego da bi sa njom išli do cilja. Kažu da je ključna, jedna od najvažnijih stvari u toj borbi sa tim teškim bolestima, upravo ta odlučnost da se bolest pobedi. Apsolutno. Odlučnost da se promeni bilo šta u našem životu jeste ozdravljenje. Da li to u kontekstu bolesti ili u nekom metaforičnom, ali zaista odluka da menjamo bilo koji segment našeg života u kojem smo u trpnom stanju. A rak dojke je jedno trpno stanje. Rak dojke i rak pluća nastaju, to je medicina dokazala, kao rezultat jedne tuge, latentne tuge koje dugo postoji već. Rak debelog creva, recimo, je nemogućnost da izrazimo dugo ono što želimo, pa sve to trpamo u sebe i ne izražavamo. Tako da svaka bolest ima podlogu koja dolazi sa nivoa naše duše. Da, emocije. Emocije, ranjena emocija. Da, ranjene emocije. Šta vama kažu oni koji vas slušaju na tribinama? Kako deli sa vama ta svoje reagovanja? To su divne. Divne su to poruke koje dobijam. Divne je to energije koje se dobija na tim tribinama, zato što shvataju i one zašto su dobile tu svoju bolest, a to je upravo nebavljanje svojom nutrinom. Mi se ne bavimo svojim mentalnim stanjem, mi se bavimo fizičkom prevencijom. Ja sam počela svoj put kao NLP master i kao edukator i kao motivator upravo iz tog razloga što sam shvatila da postoji jedan veliki korak pre fizičke prevencije, to je prevencija mentalnog zdravlja. Dakle, mi kad dobijemo bolest, mi lečimo posledice, ne lečimo uzrok, mi lečimo bolest, ne lečimo pacijenta. Odnosno, ne baziramo se na osobu koja je dobila bolest. Da vidimo šta to kod te osobe nije bilo dobro postavljeno, uslovno rečeno. Koje granice nisu postavljene? Kada to nismo umeli da kažemo ne, ne želim, ne, neću? Zašto to nismo činili? Mi smo učeni da je stid reći ne, ne želim. Kod mene sada postoji samo jedna opcija. Ne želim ili želim. Nije mogu ili ne mogu. Mogu, ali želim, ili ne mogu jer ne želim. Ovaj događaj koji će biti održan 16. marta u MTS dvorani je i humanitarnog karaktera.
kome je namenjen deo sredstava. Jeste, jako je značajno da pomenemo da je humanitarnog karaktera, jer sve što radim kroz svoje aktivnosti jeste u službi tih žena. Deo sredstava od prodaje ulaznica namenjen je renoviranju onkologije ovog puta u Kraljevu i pozivam zaista ljude velikog srca da te večere učine ne samo nešto korisno za sebe, već i da učine nešto i za društvo i da ne okreću glavu od života, jer on se dešava zaista u bilo kom smeru da se okrenemo nama ili nekom drugom. Evo, videli smo i prilog pre uključenja. To je samo jedan tren. Život je zaista jedan tren. Hvala vam. Evo, i ovo je bio motivacioni govor. Jel tako? Jeste, da. Samo da napomenem. Samo deo, jel? Da. Onoga što će biti, što će moći svi da čuju. Samo deo, biće vrlo afirmativno. Biće jedan plesno-muzički performans u potpunjenim hologramima sa sjajnim edukatorima. Karte se mogu kupiti, naravno, na sajtu MDS Dvorane i zaista će biti jedan divan provod, krajnje koristan. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama. A sada evo načina na koji svi možemo da pomognemo obolelima. Često je zbog hitnih hirurških intervencija potrebno obezbediti dodatne količine krvi. Zato je dobrovoljno davalaštvo krvi od izuzetnog značaja. Od ukupnog broja davalaca krvi u Srbiji tokom prošle godine njih 40% dragocenu tečnost dobrovoljno je dalo u prostorijama Instituta za transfuziju krvi Srbije u Beogradu. Odeljenje za prikupljanje krvi i komponenti krvi u potpunosti je renovirano, modernizovano i prilagođeno potrebama sadašnjih kao i budućih dobrovoljnih davalaca. Naš reporter Veljko Pajović je u institutu u ulici Svetog Save 39. Veljko, kako izgledaju obnovljene prostorije? Kakvo je stanje sa zalihama krvi? Koje krvne grupe su u ovom trenutku najtraženije? Saznaćemo sve to sada u razgovoru koji sledi. Da, mi smo ovde u ovim obnovljenim prostorijama Instituta za transfuziju krvi od juče i zvanično, a Ivana Rodić iz instituta kazaće nam sada pre svega kako su se ona i njene kolege i koleginice snalazili u vreme dok je trajala rekonstrukcija ovog prostora. Dobar dan vam i gledaocima. Svakako smo birali period godine kada je manji priliv dobrovoljnih davalaca u našu instituciju. Započeli smo negde krajem juna. Međutim, kako sva ta adaptiranja teku, uvek je to nešto duži period nego što se očekivalo. Trajala je adaptacija gotovo 6 meseci. Počeli smo da radimo poslednjih dana prošle godine. Naravno, naša delatnost je takva da proces rada ne sme da stane i pored mobilnih timova na terenu morali smo oformiti ovde punkt u našoj instituciji, tako da smo svečanu salu pretvorili u salu za dobrovoljno davanje krvi. Malo je teže bilo kolegama da manipulišu, jer je prostor značajno manji. Nama su potrebne i svlačionice i prostor gde bi ljudi kratak predah imali, ali važno je da je taj period prošao i da smo sada u novoj, zaista i komfornijoj i lepšoj po svim najnovijim medicinskim standardima sali za dobrovoljno davanje krvi i nadamo se i da će naši građani koji dobrovoljno daju krv se ovde osjećati lepše i prijatnije. To zaista očekujemo i mi, da će biti na kraju krajeva važno i dobro za radnu atmosferu, pre svega vaših kolega. Vi ste ovde od 7 ujutro do 7 uveče, petak, već je pao i mrak, možda specifično vreme kada i nema toliko dobrovoljnih davalaca, međutim vi radite i subotom. Jeste, mada ovaj petak nas je iznenadio, negde između 40 do 50 jedinica krvi se petkom prikupi i nekako subota bude bolji dan nego petak, odnosno sa većim brojem građana koji daju krv, ali ovog petka će biti negde preko 80, kako sada podaci pokazuju. Možda je građane inspirisalo jučerašnje svečano otvaranje, gde smo pozvali da nas posete da vide novu salu, jer zaista cilj je bio da povećamo kapacitet. Beograd je veliki grad, a potrebe zdravstvenih institucija su zaista izuzetno visoke. Želja nam je bila da povećamo
ovaj prostor same sale da bude više kreveta za dobrovoljno davanje krvi, da bi naši građani što kraće čekali u ovo brzo vreme kada niko baš nema mnogo vremena da odvoji za neke aktivnosti. Kakvo je trenutno stanje sa zalihama krvi? Koje su to krvne grupe koje su najtraženije u ovom trenutku? Pa evo, završen je februar i preko 11.800 jedinica krvi je prikupljeno i to je za prva dva meseca 500 jedinica krvi više u odnosu na prethodnu godinu. Ali kao što sam rekla, nama je na nedeljnom nivou minimalno potrebno 1500, a optimalno bi bilo 2000 jedinica krvi. I mali je broj nedelja od početka godine, kada smo bili na nedeljnom nivou u tom opsegu od 1500 do 2000. Jedno i podnevne su rezerve krvi i najveći problem je sa A i nula i pozitivnom i negativnom krvnom grupom. I kažite nam pre svega, s obzirom da je vikend pred nama, vi ćete imati i sutra, dakle u subotu, ali i preko sutra u nedelju, čini mi se, po jednu ekipu na terenu. Gde i u koje vreme? Ja bih samo rekla od početka godine da samo dva dana, dve nedelje, Uskršnja i dan nakon Srpske nove godine su bili dani bez jedne prikupljene jedinice krvi. Nedeljom institut ne radi, sutra smo od 8 do 15 časova, a svakog vikenda imamo mobilne timove na terenu. Ovog nešto manje nego uobičajeno, sutra smo ispred tržnog centra stadion, odnosno shopping centra stadion od 13 do 17 časova, a u nedelju smo u Bogatiću, u selu Salaš, u osnovnoj školi, od 9 do 2. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. I poziv građanima da dobrovoljno daju krv. Naravno, to se podrazumeva. Ivana Rodić, Institut za transfuziju krvi, radnim danom od 7 do 19 časova. Čuli ste subotom od 7 do 15, nedeljom institut ne radi. Izvinjavam se, hvala na ispravci. Dakle, subotom od 8 do 15, jesam li onda dobro rekao radnim danima od 7 ili isto do 19? Da ne bude zabune i da utvrdimo gradivo. Radnim danima 7 ujutro do 7 uveče, subota od 8 ujutro do 3 popodne. Toliko iz Instituta za transfuziju krvi Srbije. Veljko, gledalci samo treba da krenu. Ne treba više nijedna informacija o svemu ovome. Stigli smo do scene u danu uživo. Posle uloge u mjuziklu Žene na ivici nervnog sloma u pozorištu na Terazijama zaigraće u još jednom mjuziklu istog reditelja Nebojše Bradića Kompaniji, čija se premijera bliži, zakazana za 15. februar u Operi i teatru Madlenijanum. Iako ove dve poslednje uloge igra u predstavama raskošnih kostima i scenografija, on zna za, tako reći, jadac ovdašnje kulturne scene i zbog toga je svojevremeno izražavao protest. Glumac Hadži Nenad Maričić gosti dana uživo u danima kada se ponovo mogu čuti izrazi nezadovoljstva iz institucija kulture. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Pre ovih izraza nezadovoljstva da popričamo o mjuziklu, da li su mjuzikli nešto novo u vašem radu? Nisu, na moju veliku radost. Ja sam igrao u pozorištu na Terazijama u predstavi Glavo luda. I eto, kažem, zaista na posebno zadovoljstvo. Poznan sam ponovo u to pozorište koje ima divan ansambl i ta ekipa koja mi je donela mnogo radosti, ne samo meni, nego svakom članu koji igra u predstavi. Sada je Nebojša Bradić izabrao gotovo isti tim da učestvuje u jednom onako svetskom mjuziklu. To je toliko posebno za Srbiju da ja verujem da će zaljubljenici u pozorište, u taj žanr iz cele Srbije dolaziti da gledaju nešto što imaju prilike da žitelji Njujorka da gledaju na Broadwayu, u Londonu, na West Endu. Taj mjuzikl je 1970. prvi put postavljen i u Americi je popularniji od Kose i to igraju najveće zvezde njihove. On je dobio nominovanje za 14 Tony nagrada koje idu mjuziklom. Šest je osvojio i on i dan danas ne prestaje da se igra zato što ima jednu jako zanimljivu temu o modernim trenucima i okolnostima koje u stvari
jel, opkoljavaju današnje brakove, upoznavanja, jel, i razvode. Mi smo u jednom neobičnom trenutku društveno-političkom kada ulazimo iz, u toj dugoj tranziciji iz komunizma u kapitalizam i sada su razne prepreke, jel, brži je život, mnogo se dešavaju i razvodi i teško je održati brakove u Srbiji, jel, to znamo da je to prosto realnost koja nas je zadesila. A ova predstava možda daje neka važna rešenja i neke možda dobre poruke u tom smislu. Neki povod za razmišljenje, jel' tako? Tako je. Kakvu pripremu traži uloga u mjuziklu? Je li to komplikovanije ili samo prosto drugačije od onih tradicionalnih, jel, predstava? Zahteva ogromno posvećenje. Obično mjuzikl ima i koreografiju. Muzika je nešto što je u stvari najveći biser i pod vođstvom maestra Vesne Šouc. Mi od decembra radimo na tim vrlo, vrlo zahtevnim muzičkim zadacima i to je ono što će posebno krasiti ovu predstavu. Mm-hmm. Naravno, uz rediteljsku palicu Nebojše Bradića, mislim da ćemo vrlo uskoro izaći sa nečim što će biti onako biser ovoga grada. Mm-hmm. Je li to veliko uzbuđenje vlada? Jel su sad u stvari pripreme se privode polako? Da, da, 15. marta će biti premijera i mi se radujemo zato što, eto, ponavljam, ta ekipa koja je već jednom se dokazala u sada hit predstavi pozorišta na Terazijama, Žene na ivici nervnog sloma. Sada smo ponovo tu, gotovo kao već neka trupa, i sa velikom ljubavlju izlazimo, bližimo se tom danu 15. marta kad ćemo izaći sa premijerom. Ljubitelji pozorišta to sve jedva čekaju, ali sada da pređemo na, kada se gledaju predstave u pozorištu na Terazijama, uvek izgledaju tako glamurozno, izgledaju kao da tako zamišljamo i brodvejske predstave. U stvari, ništa ne nedostaje ni pozorišnoj Terazije. Međutim, to sve tako izgleda gledaocu, a isto tako i kad dođemo u Narodno pozorište, tako izgledaju predstave, igraju se veliki spektakli, a gledaoci vide vaš trud, sve to, entuzijazam. Međutim, ono što nedostaje, to smo čuli prethodnih dana, protest javnosti je, su podeljeni ti problemi sa kojima se suočavaju zaposleni, ansambl Narodnog pozorišta, Srpskog narodnog pozorišta, filharmonije, ljudi su loše plaćeni, uslovi rada su loši. U kakvim uslovima rade zaposleni u Nacionalnom teatru? Ti si član ansambla Narodnog pozorišta. Tako je. Nisam mogao, zbog velikih obaveza koje trenutno imam, koje su vezane za ovaj musical o kojem smo govorili, nisam mogao aktivno da učestvujem, međutim, to je jedna tema o kojoj se govori jako dugo. To je više decenijsko zanemarivanje kulture i ovo je tema koja je zaista nadpolitična. Ona ima veze sa, dakle, našim imenom i prezimenom. Naše društvo sada, čini mi se, ima gotovo poslednju šansu. Sada kada govorimo o društvu, mislim i na jedne i na druge, i na predstavnike vlasti i na nas koji smo, jel, podigli glas i tražimo pomoć. Ovo je trenutak kada moramo svi da odlučimo hoćemo li da sačuvamo institucije. Ovo je pitanje opstanka institucija. Ja sam imao pre godinu i po dana, eto, tu volju da to kažem rekao sam i na javnom servisu, da predstave opslužuju mnogobrojni zaposleni u pozorištu koji imaju izuzetno male plate. Oni su najugroženiji, njihova plata je oko minimalca, a oni su tu i prepodne i popodne i rade jedan zahtevan posao. Prosto generalno niko ne može da ospori to. Mogu otvoreno da kažem, dakle, i predstavnici vlasti su to pre nekoliko godina utvrdili kada su obilazili pozorište pre 4-5 godina da je, recimo, neophodno jako mnogo uložiti u Narodno pozorište, ali ono što je sada jako važno je
taj egzistencijalni status zaposlenih, ljude, izgubit ćemo ljude, izgubit ćemo... Pazite, muzičari iz Filharmonije koji kažu, oni su se prvi oglasili, da su na ivici egzistencija. Možete da zamislite kako je ljudima koji rade kao šminkeri, garderoberi, čiji se glas teško može čuti. Eto, ja u njihovo ime sada govorim da je neophodno. Da ne pričam da su i plate umetnika najmanje u regionu u Srbiji. Zašto bismo mi bili, ako mi govorimo da smo mi lideri u regionu, pa hajde da popravimo tu sliku. Verujem, duboko verujem, da ćemo, s obzirom da ovo je iznad svakodnevne politike, da ovo će ipak ići u dobrom smeru, da prosto ne može, ovo je neodrživo stanje i da će se doći do rešenja, postoje i radne grupe. Nadam se da će i sindikati doći u razgovoru sa predstavnicima vlasti do nekog zdravog rešenja, jer u pitanju su institucije koje su stvarali oni koji su se borili za oslobođenje još pre 200 godina da na ovim prostorima da dobijemo nešto što će biti na ponos naše kulture, naše zemlje. Identitetska institucija, tako, Nacionalni teatar. A vidjet ćemo kako će biti rešeno to pitanje. Evo na kraju da se vratimo vašim ulogama. Pripremi neka nova uloga, neka nova predstava? Pa, trenutno sam radio dve predstave istovremeno. Jedna je u Nikšićkom pozorištu za 140 godina za jubilej. U pitanju su kumovi Duška Kovačevića u režiji Božidara Đurovića. Bilo je zaista divno raditi tamo. A evo, kompani se uskoro završava sa Nebojšom Bradićem. I ovih dana će krenuti serija Vreme smrti. Jako sam ponosan na taj rad. To je nešto što je, čini mi se, od onih dana kada su radili Vuka Karadžića pa do evo danas, mislim da je to jedna od najzahtevnijih i najozbiljnijih produkcija kod nas. Postoji mogućnost da se serija binđuje na EON-u. Tako je. Na to smo posebno ponosni. A puno sreće u budućem radu. Hvala. Jedva čekamo da vidimo seriju i hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vam. Ženska hokejaška reprezentacija učestvovaće po treći put na svetskom prvenstvu koje će se održati u Hrvatskoj od 11. do 17. marta, gde će nastupiti u trećoj diviziji grupe A. Kako teku pripreme i čemu se devojke posebno raduju, proverila je novosadska ekipa N1. Jedini ženski hokejski tim u Srbiji je upravo ova, izrazito mlada, ali ipak seniorska ekipa. Nju čine devojke iz Novog Sada, Subotice i Beograda. Jedna od njih je i golmanka Ana Ilić. Od svojih 15 godina života, čak 11, posvetila je hokeju. Razlog što sam tako rano krenula jeste što je prvo bio plan da manje više samo naučim da klizam, ali sam pokušala da igram hokej i sport mi se jako svideo. Iako sport izgleda kao nasilan i agresivan sport, hokej je u stvari jedan divan sport koji ja iskreno jako volim. I odlučila sam prosto da nastavim da ga treniram. Ana inače živi u Nemačkoj, a kako kaže, jako je srećna što je dobila priliku da igra za reprezentaciju zemlje iz koje dolazi. Malo sam nervozna, ali sam više uzbudljiva nego nervozna što se tiče svetskog prvenstva. Mislim da imamo šanse, velike šanse da dobro nastupimo na svetskom prvenstvu, samo ako se fokusiramo i ako damo sve od sebe i nadam se da ćemo doneti zlato kući. Ispred golmanke na terenu je bek. Tu poziciju ima Tamara Radović iz Novog Sada. Njoj se sviđa što, igrajući hokej, razbija stereotipe. Pa, sviđa mi se zato što jako brzo igra i sviđa mi se to što je kolektivan sport, što mogu da uživam zajedno i sa drugim devojkama. I sviđa mi se što je to takozvani muški sport i što zapravo nije muški sport i što zapravo i devojke mogu da se bave time i to je jako lepo. Iako su ranije igrale u mešanim timovima sa dečacima, hokejašice u Srbiji već 10 godina imaju svoje ženske timove. One su nas do sada već dva puta predstavile na svetskom prvenstvu. Prošle godine su donele zlato iz Izraela, a ove godine će 20 devojaka predstavljati Srbiju na svetskom prvenstvu u Hrvatskoj. Igra na ledu nije jedina stvar koju se raduju cure. Tu su i putovanja, ali i druženja. Reprezentacijom dosta putujemo. Najdraže do sad svetska prvenstva.
U Hrvatskoj će hokejašice pokušati da donesu još jednu zlatnu medalju u igrama protiv reprezentacija Bugarske, Ukrajine, Hrvatske, Litvanije i Rumunije. Iako se nadaju zlatnoj medalji, najvažnije im je da ostanu u istoj diviziji, onoj koju su zaradili na prethodnom prvenstvu. Biće teško, ali mislim mi uvek idemo sa nekim ciljem da uđemo u prve tri ekipe. Poenta je samo što samo prva ekipa ide u grupu iznad, a ekipa koja je poslednja, ona se vraća u grupu dole. Tako da najbitnije je da ne budemo poslednji, a ako možemo da dođemo do prvog mesta, to bi bilo super. Devojke će biti na pripremama u Beogradu do 9. marta, nakon čega putuju u Zagreb, gde će led probiti igrom protiv reprezentacije Rumunije. Sanja Kosović, N1, Beograd. 1, 2, 3, Srbija! Stigli smo do kraja dana uživo. Sve najvažnije vesti u svakom trenutku pronađite na našem portalu n1info.rs, a priče naših reportera pogledajte u Dnevniku sa Majom Žeželj od 19 časova. Prijatno večer!